Malo je ljudi svesno koliko je magnezijum bitan za funkcionisanje našeg organizma. Ovaj mineral je važan za gotovo svaku funkciju i tkivo u našem telu. Magnezijum podržava zdrav imunološki sistem i poboljšava rad srca. Zato vam otkrivamo namirnice u kojima možete da pronađete velike količine ovog dragocenog minerala. Kelj, spanać i raštan su prepuni magnezijuma. Ovo lisnato povrće možete konzumirati u obliku salate, vareno, sa mesom ili kao dodatak drugim jelima. Svega pola šolje semenki bundeve može da vam da 100% dnevnih potreba magnezijuma. Badem i suncokret, brazilski orah, indijski orah, pinjoli, laneno seme i orasi takođe posjeduju magnezijum. Riba, pored toga što je sjajan izvor vitamina D i omega-3 masnih kiselina, riba poput skuše, lososa i tune izuzetno je bogata magnezijumom. Pola šolje soje obezbedit će vam polovinu neophodnog magnezijuma za taj dan. Izobilje magnezijuma naći ćete i u crnom, belom i šarenom pasulju, grašku i sočivu. Banane su možda poznatije po tome što imaju puno sastojaka zdravih za srce i po tome što su bogate kalijumom. Malo ljudi zna da banane posjeduju i velike količine magnezijuma. Tamna čokolada je takođe bogata magnezijumom. Dovoljne su vam 2 štange da zadovoljite dnevnu potrebu ovog minerala.